Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji radimo zadatak iz primjene proporcija. Domaćica sprema slatko, tako da na 3 čaše jagode stavlja 2 čaše šećera. Koliko je šećera potrebno za 12 čaša, a koliko za 7,5 čaša jagoda? Mi ćemo uraditi samo ovaj drugi deo zadatka, a vama ću da ostavim za domaće da uradite ovaj prvi deo. Dakle, imamo da na 3 čaše jagode se stavljaju 2 čaše šećera. Koliko će šećera biti potrebno, znači nepoznato je koliko šećera je potrebno za 7,1 polovine čaše jagoda. Ako malo bolje razmislimo, ako imamo više jagoda, bit će nam potrebno više čaša šećera. Dakle, ova proporcija je direktna. Nju formiramo tako što uvek stavimo da strelica ide od x ka naviše, s obzirom da je direktna i ova druga strelica će ići isto tako. I onda idemo ovako, početak strelice prema kraju, odnosno x prema 2, se odnosi kao 7,1 polovina, ja ću to pisati kao 7,5 prema 3. I onda sad to rešavamo spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji sa unutrašnjim, dakle bit će da je 3 puta x jednako 2 puta 7,5, 3 puta x će biti jednako 2 puta 7,5 je 15, x će biti jednako 15 kroz 3, x će biti jednako 5. Dakle, odgovor na ovo naše pitanje je da nam je potrebno 5 čaša šećera za 7,5 čaša jagoda. To je to što se tiče ove lekcije. Ne zaboravite se, pretplatite na naš kanal, vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje!